Moja mama divno priča svake noći o nekakvim princevima što će doći. I princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči. A izmisliti ne mi se vrlo često. Imena i prezimena i sve resto. Zatim počne da mi peva neke pesme. Sasvim tiho jer se noću jače ne sme. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi.